mogu da razumijem, sve mogu da razumijem u životu, ali ne mogu da razumijem ljude koji imaju 30 više godina u prknu i žive s majkom i tatom. I po meni tu su roditelji krivi, odmah da vam kažem, po 60 godina imaju, neće da se osamostale. Zbog toga sam ja čitav život trpio teror zvani uzmi knjigu, uzmi knjigu, uzmi knjigu, oladi se knjiga, uzmi knjigu, oladi se knjiga, kada je knjiga musaka, pa da će da se oladi. Jedina rečenica koju su više koristili od te uzmi knjigu bila je: ja ti više neću pričat. Tebi će sutra teže bit, meni neće. I stvarno, to mi je nevjerojatno. Moji roditelji su me toliko očerali da učim zato što je za njih profi čovjek, uspješan čovjek, onaj koji ima firmu, kancelariju, štampač i to. Ja ni Ketridžima nisam. U mojoj porodici je deda uvek vodio glavnu reč. On je bio najiskusniji, najstariji. Poglavica svoga plemena, što se kaže, njega smo svi slušali. I on bi ustajao svako jutro pre svih nas, popio bi kafu, pušio cigaretu i čitao novine. I negde oko 6:30, tačno bi osetili kako nam se u sobe uliva drina, bez filtera, samo da se kaže. Toliko je jednom zadimio da smo morali vatrogasce majke mi da zovemo, ali u slučaju kad ne bi osetili dim, morali bi hitno da pozovemo. A de, deda, stariji od vatre. Ali pošto se deda na vreme posvađao sa svima i nikomu više ne svraća, tako da ni smrt mu više ne svraća. Se kod nas ko je gazda. Prepoznaćete se vi koji ste odrasli u kući, vi koji imate dvorište. Ja sećam srednja škola. Ja odem na raspust, u stvari ja sam na raspustu, ćale uzme godišnji odmor. Budi me u 7. Kaže: "Ajde, idemo." Ja još ne znam ni da sam stigao. A ne da idem. Rekao: "Hoću da vam kažem, zna se ko je gazda na Balkanu u kući." Kaže: "Ćale, moramo da prebacimo cigle u zadnjem dvorištu." Rekao: "Tebi je baš dosadno." Ustajem u 7, idem one cigle da prebacujemo. Ej, svi posle pisali sastav u septembru kako si provio leto. Ovi bili u Buljaricama, ovi u Bečima, ja prebacivo cigle. Kod da sam u logoru. Odem u zadnje dvorište, rekao: "Dobro, gde ćemo?" Kaže: "Ćale, više ove cigle tu." Rekao: "Da." Kaže: "E, odavde?" Rekao: "Dobro." Kaže: "Tu." Rekao: "Hoćeš lanac da napravimo? Da zovem ekipu?" Kaže: "On nema mesta." Rekao: "Znam, zajebavam." Zna se ko je gazda u Srbiji, to hoću da kažem. Na Balkanu generalno. Ja prebacujem, sat i po to prebacujem. Posle sat i po onog znoja kad sam prebacio, dolazi Keva sa kafom. Pogleda u ćalete i kaže: "Jel vidiš da je lepše kad tu stoje cigle?" Ja se sećam jednom prilikom, žena meni priđe i kaže: "E, Filipe, samo da upoznaš, ovo je, Filipe, moja zaova Mira." "Zaova, da." "Šta ti je uradila?" "No, ne znam." "Svastika." "Svastika zvuči kao..." Zvuči nemački. Istorija nas je naučila. "Svastika zvuči zapravo kao zla tetka iz Nemačke." Da. Pa je tako? Već vidimo, ono, dođete kući, javljate se vašim svastikam u fozoru: "Daj neki dinar, bre, ti si iz Nemačke." Rekao: "Filip, znaš." Jetrva. Meni jetrva zvuči kao selo na granici Bugarske i Makedonije. Znaš, kao, krenemo na more i kao hoćemo preko Preševa, a gužva je. Mogli bismo preko Bugarske, jel? Da. Kako si mislio? Pa idemo na Sofiju, skrenemo kod Grabova i isključimo se na jetrvu kod Makedonije. Ja recimo ovako, kad je dvoje zajedno, znaš, onako, i uvijek pitam, znaš, nju, koliko dugo ste zajedno? I dobijem odgovor, tipa 10 godina. I onda pitam njega:
koliko puta u tih 10 godina je ona tebi došla i rekla, evo me za 5 minuta. I 45 minuta kasnije, eto nje. E, sad, pazi. Eto nje. A znaš zašto, prijatelju, je bilo to 45 minuta? Zato što je to za nju stvarno bilo 5 minuta. Jer je realno vrijeme muško vrijeme. Žensko vrijeme je žensko vrijeme. Daj Bože, o vas dvoje ste zajedno. Još, evo, za nekih 50 godina ti se polako spremaš na večna lovišta. Ona tek maturirala je. Ona ga... Dežurka! Ja neću, dolazim iz velike porodice. Nisu brojni, nego su debeli. Dolazim iz porodice gde kad se nešto lepo desi, mi se prejedemo. A jeste vi u tom fazonu? A da, ovo je Balkan, svi smo u tom fazonu. Znači, zaposlim se, žderi. Sestra diplomira, žderi. Benigno je, žderi, brate, kad ćeš ako nećeš sad? I taj car koji je rekao da alkoholizam preskače generaciju, govna da mi jede. Alkoholizam je na mojoj porodici igrao školice. To je bilo deda, baba, mama, tata, sestra, ja, brat, pa opet sve u krug. Jednom prilikom me otac gleda i pije i kaže mi, Anka, tepam i Anka, skraćeno od pijanka. Kaže, Anka, polako postaješ lepa žena, je. Al baš polako. Hvala, ćale. Mi smo jedna prosječna i normalna porodica i stvarno ni jedan nedeljni ručak ne može da prođe da se ne posvađamo. Da, i ovaj... Dobro, bilo je situacija kad se nismo svađali, jel te, ali to je zato što smo se pokrvili prošle nedelje kad smo seli da ručamo. Pa niko ni sa kim ne razgovara. Ali čak bilo je i tih situacija kad otac zaboravi da treba da se posvađamo, pa uđe u tu svoju neku nostalgiju. Pazi sad ovako, referencu u moje vreme je koristio uvek i za sve. I onda on krene sa tom svojom monodramom. E, deco, u moje vreme. Meni se jede nešto slatko, ja tražim. Jel ima nešto slatko? Kaže, imaš jabuku. Jabuka, kaže, nije slatka. Kaže, ti po šećeri jedi i ćuti. Ne, stvarno, mislim, kaže, mi smo u moje vreme imali samo jednu, kaže, čokoladu, crnu za kuvanje. Bila je, kaže, crnja od najcrnje zemlje. Ali takav i ukus imala isto. Vi se, kaže, da nas izmišljate, vama nije dovoljno da bude samo mlečna, jel te, i da ima lešnike, nego to mora da bude dinja, kokos, rum. Nema tu više poštovanja kod nas. U njegovo vreme se znalo tačno kako s prijateljima, kako s rodbinom. Kaže, vi, deco, kaže, živite neke brze živote, kaže, vi iz kuće ne izlazite. Pa nama, kaže, kuća nije ni trebala. Dođem, kaže, samo da se presvučem i da se istuširam. Dobro, samo da se presvučem. Majka ne bi bila majka da ti ne kaže ja sam te rodila, ja ću te ubit. To je prvo i osnovno. Prvo i osnovno, svi znamo, univerzalno. Ko ono u školi, ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije, to ti je majka, ja sam te rodila, ja ću te... Ili, dok si pod mojim krovom, ima da bude kako ja hoću, a ja kad umrem, slobodno radite šta hoćete. A neka, neka, vidjet će kada ga umrem, neka, neka. Neka, neka. Ima taj thriller, neka, neka. Neka, neka. Pravit ćete vi mene od blata. Majka od našeg rođenja, pa sve do punoletstva, nekad i do 30. i 40. godine, uvijek nađe dijete za primjer. Neko dijete za primjer. Prije imena bilo čega kaže da mu nađemo dijete za primjer. Tu, iz komšiluka, iz odeljenja, od kućnih prijatelja. I stalno nam nabija to dijete na nos. Stalno. A kako on? A kako ono? Uči sve petice, kulturno, fino, sport, muzička, radi. I stalno to dijete. Kako on, kako on, kako ono. E sad, kad se desi da to dijete kiksne, kiksne, krene s tramputicom i ti kažeš majci, majko, jesi čula ovo Mikovo? A kaže, majka, a šta mene briga s drugu decu? Šta mene briga s drugu decu?